Stani, nemoj, dok ne priđe. Da uhvatimo kadar. Stani. Stani, drži biba! Snimaj. Pa oko trlja se. Snimaj, bre. Pa oko trlja se, ne vidim. Snimaj sve, kura. Drži. Aha. Drži biba. Aha, gdje? Aha. Drži. Evo ti ovaj. Snimaj. Ne valja mi ovo. Drži bibi, drži. Aha. Jebi jedni. Drži još malo. Drži bibi. Drži. Aha. To se oko sad ne ide. Momčilo. Aj, ti imaš čizme. Šta to čeka? Aha. Eto guda. Drži pušku. Malo veliko sad